Dobar dan, dragi šestaci. Ja sam Gordana Kovačević, radim kao profesor srpskog jezika i književnosti u osnovnoj školi Jovan Sterija Popović u Vršcu i danas ću vam predavati o upitno odnosnim, neodređenim, odričnim i opštim pridevskim zamenicama. Nadam se da ste se dobro pripremili, da ste se udobno smestili i možemo da počnemo. Potreban pribor koji vam treba za čas su sveska, gumica, olovka i gramatika. Šta ćemo danas novo naučiti? Kao što sam već napomenula, na današnjem času naučit ćete 4 nove podvrste pridevskih zamenica. Naučit ćete njihova značenja i funkciju u rečenici. Vidjet ćete da su one po nekim svojim karakteristikama slične pridevima, a po nekim karakteristikama se razlikuju od prideva. Ali najpre da se podsjetimo. Na nekim prethodnim časovima učili ste upitne, neodređene, odrične i opšte imeničke zamenice. Podsjetimo se na sledećim primerima. Ko je pozvonio na vrata? Šta se desilo na času? Dakle, imamo 2 upitne zamenice. Ko i šta? Neko je pozvonio na vrata, nešto zanimljivo se desilo na času. Imamo 2 neodređene zamenice, neko i nešto. Niko nije pozvonio na vrata, ništa se nije desilo na času. Ovde imamo 2 odrične zamenice, niko i ništa. I na kraju, svako će poneti svoje stvari, svašta ćete još čuti o njemu. Imamo 2 opšte zamenice, svako i svašta. Ono što ste naučili je sledeće. Nelične imeničke zamenice upućuju na bića i predmete, imaju sve padežne oblike, osim vokativa, i ne razlikuju rod i broj. U rečenici su samostalne reči, kao imenice i lične zamenice, i mogu imati funkciju subjekta ili objekta. A sada krećemo dalje. Pred vama je naslovna fotografija filma Pas koji je voleo vozove. Film je snimljen 1977. godine u režiji Gorana Beskaljevića i u njemu glavne uloge igraju Irfan Mensur, Svetlana Bojković i Velimir Bata Živojinović. Film je dobio nekoliko nagrada i jedno je od najznačajnijih ostvarenja jugoslovenske kinematografije. Sigurna sam da ćete ovaj film pogledati. Nas interesuje naslov filma. Pogledajte. Pas koji je voleo vozove. Sigurna sam da ste već uočili zamenicu u nazivu filma. I dobro ste primetili. U naslovu imamo zamenicu koji i ona se odnosi na imenicu pas. I upravo su to zamenice, odnosno podvrsta pridevskih zamenica o kojima ćemo sada govoriti. Dakle, upitno odnosne pridevske zamenice. Pogledajte rečenice. U kojoj knjizi to piše? Ovo je knjiga u kojoj to piše. Čiji je ovo kaput? Pokaži dečaka čiji je to kaput. Kakve farmerice voliš da nosiš? Ovo su farmerice kakve volim da nosim. Koliki je taj most? To je most koliki se ne viđa često. Dakle, upitno odnosne zamenice dobile su naziv po svom dvojakom značenju, upitnom i odnosnom. Upitno značenje imaju u upitnim rečenicama,
kada se nešto pita ili se na nešto upućuje, a odnosno značenje zamenice imaju u zavisnim rečenicama. Upućuju na pojam iz prethodne rečenice, baš kao u nazivu ovog filma, pas koji je voleo vozove. I sada da pogledamo podelu kako se upitno odnosne zamenice dele prema značenju. U 4 grupe: za bića i stvari, za osobinu, za pripadnost i za količinu ili veličinu. I pogledajte, za bića i stvari u jednini koji, koja, koje, u množini koji, koje, koja. Za osobinu kakav, kakva, kakvo u jednini, a u množini kakvi, kakve, kakva. Za pripadnost čiji, čija, čije u jednini, a u množini čiji, čije, čija. I za količinu ili veličinu koliki, kolika, koliko u jednini i u množini koliki, kolike, kolika. Obratite pažnju. Upitno odnosna zamenica koji, koga ima različite oblike u akuzativu jednine za živo i neživo. Kao u primjerima, to je pravilo koje smo naučili. Pravilo je neživo. To je čovek kojeg ili koga smo sreli na moru. Čovek je živo biće. Pazite da ne grešite u pisanju i u govoru. A sada idemo dalje. Pred vama su stihovi iz vama poznate pesme Plava zvezda Miroslava Antića. I već ste sigurno na nekom od prethodnih časova tumačili sva značenja ove pesme, pa i motiv zvezde, i uočili ste da je ona čudna, plava, prava, ali uz imenicu zvezda pojavljuje se i zamenica neka, sa značenjem nepoznata, neotkrivena. I upravo je to podvrsta zamenica o kojoj ćemo sada govoriti. Dakle, neodređene pridevske zamenice. Pogledajte rečenicu. Neki momak je nekoj devojci pisao neko pismo. Ne znamo tačno ni koji momak, ne znamo ni kojoj devojci je tačno pisao, a ne znamo ni kakvo je pismo pisao. I evo sada značenja neodređenih pridevskih zamenica. One upravo kao u ovoj rečenici upućuju na neodređene pojmove, bića, predmete i njihove osobine, na količinu i pripadnost. I da vidimo kako se dele neodređene zamenice prema značenju. Opet u 4 grupe. Za biće i stvari, za osobinu, za pripadnost i količinu. Za biće i stvari imamo 2 neodređene zamenice. Neki, neka, neko u jednini i neki, neke, neka u množini. I još jednu zamenicu, nekoji, nekoja, nekoje u jednini i nekoji, nekoje, nekoja u množini. A za osobinu imamo neodređene zamenice nekakav, nekakva, nekakvo u jednini i u množini nekakvi, nekakve, nekakva. Zatim za pripadnost nečiji, nečija, nečije u jednini i u množini nečiji, nečije, nečija. I na kraju za količinu nekoliki, nekolika, nekoliko u jednini i u množini nekoliki, nekolike, nekolika.
Obratite pažnju. Sa značenjem neodređene zamenice upotrebljava se i osnovni broj 1. Dakle, potpuno je isto da li ćete reći tražite jedan čovek ili tražite neki čovek. Potpuno isto značenje. A sada idemo dalje. Sigurno ste čuli za ovu frazu ili za ustaljeni govorni izraz ničija nije do zore gorela, misli se na sveću, dakle ničija sveća nije do zore gorela i pokušajte u njoj da uočite zamenicu. A sada da vidimo kako značenje ima ova fraza. Ničija nije do zore gorela nas asocira na narodnu mudrost da svakom tiraninu ili porobljivaču mora doći kraj, pa ni njegova sveća neće goreti do zore. Najverovatnije je nastala u vreme kada se naš narod borio protiv turskih osvajača. I pretpostavljam, verovatno ste prepoznali zamenicu ničija. I upravo je to podvrsta zamenica koju ćemo sada obrađivati. Dakle, odrične zamenice. Pogledajte rečenice. Nijedan i ničiji savet on ne prihvata. Tvrdi da mu nikolika i nikakva pomoć nije potrebna. Dakle, odrične zamenice, nijedan i ničiji, stoje uz imenicu savet, a nikolika i nikakva uz imenicu pomoć. I upravo je to ono što je bitno, da uočimo značenje. Dakle, odričnim zamenicama označava se odricanje bića i predmeta, njihovih osobina, pripadnosti i količine. I da vidimo kako se dele prema značenju. Ponovo, znači i odrične zamenice delimo u 4 grupe, za bića i stvari, za osobinu, za pripadnost i za količinu. Za bića i stvari 2 odrične zamenice postoje u našem jeziku. Prva je nikoji, nikoja, nikoje u jednini i nikoji, nikoje, nikoja u množini. A druga odrična zamenica ni jedan, ni jedna, ni jedno u jednini i u množini ni jedni, ni jedne, ni jedna. Zatim za osobinu nikakav, nikakva, nikakvo u jednini i nikakvi, nikakve, nikakva u množini. Zatim za pripadnost ničiji, evo je zamenica iz fraze o kojoj smo govorili, ničiji, ničija, ničije u jednini i u množini ničiji, ničije, ničija. I za količinu nikoliki, nikolika, nikoliko u jednini i u množini nikoliki, nikolike, nikolika. Obratite pažnju, pisanje odričnih pridevskih zamenica isto je kao i pisanje odričnih imeničkih zamenica koje ste već naučili. Dakle, pravilno je reći nije navikao ni na kakav red, neće pristati ni po koju cenu, to nije ni za čije dobro. A nepravilno je reći i pisati nije navikao na nikakav red, neće pristati po nikoju cenu i to nije za ničije dobro. I evo sada da utvrdimo i da naučimo pravopisno pravilo. Odrične zamenice pišu se tako što se predlog umeće iza reči ni, pa one tako čine 3 odvojene reči.
ni o kojem, ni za čije, ni pod kakvim. Dakle, tačno prema ovoj shemi, koju možete i sami da nacrtate, reč ni stoji odvojeno od predloga, a oblici zamenica upitno-odnosnih u svom nekom padežnom obliku stoje opet odvojeno od predloga. Dakle, tri različite, tri odvojene reči. A sada nastavljamo dalje. Razmislite o značenju poslovice svaka ptica svome jatu leti. Da li ste uopšte razmišljali o tome? Zašto svaka ptica teži svome jatu i ko su oni koji uvek pronalaze svoje jato? Vi znate da poslovice imaju preneseno značenje i ova poslovica bi se mogla protumačiti na sledeći način. Slični i isti se uvek nađu. Ljudi sličnih ciljeva, želja, stremljenja, ideja i razmišljanja uvek nađu sebi slične i svoje istomišljenike. Ali nas ovde interesuju zamenice. Pretpostavljam da ste već uočili dve zamenice u poslovici. To su opšta zamenica svaka uz imenicu ptica i prisvojna zamenica svoj u dativu uz imenicu jato. I upravo je to podvrsta pridevskih zamenica o kojima ćemo dalje govoriti. Dakle, opšte ili određene pridevske zamenice. Pogledajte rečenice. Svaki i svačiji savet on pažljivo sluša. U svemu vidi svakakve i svakolike prednosti za sebe. Dakle, pogledajte. Svaki i svačiji savet, dve zamenice stoje uz imenicu savet, i svakakve i svakolike prednosti, dve zamenice uz imenicu prednosti. Dakle, opšte ili određene zamenice uopšteno upućuju na određene ili bilo koje pojmove, bića ili osobine. I kao druge pridevske zamenice, i one se dele prema značenju u četiri grupe: za bića i stvari, za osobinu, za pripadnost i za količinu. Za bića i stvari je zamenica svaki, svaka, svako u jednini i u množini svaki, svake, svaka. Za osobinu svakakav, svakakva, svakakvo u jednini i u množini svakakvi, svakakve, svakakva. Za pripadnost svačiji, svačija, svačije u jednini i u množini svačiji, svačije, svačija. I za količinu svakoliki, svakolika, svakoliko u jednini i svakoliki, svakolike, svakolika u množini. Postoje zamenice koje se ne mogu svrstati ni u jednu od prethodnih grupa. Njih nazivamo ostalim opštim zamenicama. I kao što možete vidjeti na ovoj mapi uma, one su nastale tako što se na upitno-odnosne zamenice dodaje veznik i to su zamenice i koji, i čiji, i kakav u sva tri roda, muškom, ženskom i srednjem, ili se rečima ma, bilo i god takođe dodaju upitno-odnosne zamenice. I to su upravo ove koje vidite na mapi. Koji god, čiji god, kakav god, bilo čiji, bilo kakav i bilo koji.
i ma koji, ma čiji, ma kakav, u sva 3 roda. Obratite pažnju, zamenica sav, koja ima oblike u muškom, ženskom i srednjem rodu, sav, sva, sve, svi, sve, sva, u jednini i u množini, nema oblik svo, iako je u govoru taj oblik zamenice zastupljen i može se često čuti. Pogrešan je. Dakle, pravilno je reći sve vreme, sve voće, a nepravilno i govoriti i pisati svo vreme, svo voće. Da zaključimo. Sve pridevske zamenice imaju muški, ženski i srednji rod u jednini i u množini i deklinaciju kao pridevi. Najčešće imaju službu atributa ili imenskog dela predikata. Kao što je to primjer u ovim rečenicama. Sladoled je nikakav. Dakle, odrična zamenica nikakav ovde je funkciji imenskog dela predikata. A u drugoj rečenici, nagledali smo se svakakvih čuda, ovde je opšta zamenica svakakvih u funkciji atributa i stoji uz imenicu čudo. I evo primjera za vežbanje. U sledećim rečenicama uoči pridevske zamenice i odredi podvrstu, rod, broj i padež zamenica. Pažljivo pročitajte. Zanosi se nekakvim idejama. Ničiji predlog ne treba poceniti. Ne treba slušati svačije savete, ni sa kojim predlogom nije saglasan. Pogledajte i pronađite pridevske zamenice u ovim rečenicama. Ako ste odredili zamenice, da vidimo šta je to trebalo da odredite. U prvoj rečenici je zamenica nekakvim i stoji uz imenicu ideje. U drugoj rečenici ničiji predlog. U trećoj svačije savete i u četvrtoj ni sa kojim predlogom. A sada možete i sami da nacrtate jednu ovakvu tabelu i da vidimo kako smo odredili podvrstu, rod, broj i padež. Nekakvim je neodređena zamenica u ženskom rodu množine i ona je u instrumentalu. Ničiji je odrična zamenica u muškom rodu jednine u nominativu. Svačije opšta zamenica u muškom rodu u množini u akuzativu i ni sa kojim odrična zamenica u muškom rodu jednine u instrumentalu. I sada domaći zadatak. Prepišite sledeće rečenice i ispravite sve pogrešno napisane zamenice. Dakle, u ovim rečenicama su namerno pogrešno napisane zamenice. Treba da ih pronađete i da napišete ispravne rečenice. A rečenice su sledeće. Zar ne postoji pravilo koga smo učili? Posvađali su se oko ničega. Nisam pogrešila u ničemu. On se ne vlada po nijednom pravilu i dok mi pišemo, on svo vreme priča. Dakle, ovo uradite kod kuće kao vežbanje i proverite svoje znanje. I to bi bilo sve na današnjem času. Dragi moji šestaci, nadam se da vam je ovaj čas bio zanimljiv
da ste nešto novo naučili i time zaokružili svoje znanje o pridevskim zamenicama. Pozdravljam vas do nekog novog viđenja.